I četvrti stub, odnosno ključni deo naše politike jeste borba protiv mafije i organizovanog kriminala. I u tom smislu sam još juče i jutros i javno čestitao i predsedniku i Ministarstvu unutrašnjih poslova i Bezbednostne informativne agencije, naravno Tužilaštvu za organizovani kriminal, na efikasnoj, odlučnoj i smeloj akciji protiv mafije. Time smo pokazali da svako ko ugrožava živote drugih ljudi ili imovinu, da niko ko se bavi najtežim krivičnim delima ne može i ne smije da očekuje da će ostati nekažnjen. Bez izuzetaka. I mislim da su to ključni efekti ne samo 100 dana vlada, nego 9 godina, 8-9 godina koliko nova vlast funkcioniše na tim nekim novim principima i sa novim političkim strankama koje čine tu koaliciju.